Sve je počelo 23. septembra daleke 1962. godine u vreme izgradnje autoputa Bratstvo i jedinstvo. Posle Radio Beograda i Radio Niša, Radio Jagodina je bio treća radio stanica u Srbiji i istinski prozor u svet za ljude koji su živeli na području Jagodine i Pomoravlja. Radio Jagodina sada nosi naziv Kopernikus Radio Jagodina i dalje emituje svoj program 24 sata dnevno na 97,3 MHz na zadovoljstvo slušalaca Pomoravlja, Resava i Levča, takođe i cele Jagodine i okoline, jer Jagodina bila i ostala istinski brend. U svakom slučaju želimo da ovaj medij i dalje, kao i svi ostali mediji koji su u sastavu naše medijske kuće, nastave da rade, jer mislimo da je informisanje građanstva i obaveza, a takođe i potreba u 21. veku, naročito ako smo zemlja koja pledira ka evropskim vrednostima ulasku u Evropsku uniju. Program na frekvenciji 97,3 MHz se čuje u celom Pomoravlju. Iako Bog da, čuće se još dugo. Da li je to uspeh ili neuspeh, vreme će pokazati, jer je vreme bilo i ostalo najbolji sudija. Svakako treba uzeti u obzir i činjenicu da više ne postoji Radio Niš niti Radio Jugoslavija, kao ni mnoge radio stanice koje su godinama širom Srbije informisale građanstvo i isto tako imale bogatu i dugu tradiciju.